Koordinaciono telo za rodnu ravnopravnost postoji od 2014. godine. Rekla bih već unazad nekoliko godina, Koordinaciono telo za rodnu ravnopravnost radi sa društveno-odgovornim kompanijama. Jedna od njih koja se kao društveno-odgovorna pokazala ne samo u radu sa koordinacionim telom, nego i sa drugim ministarstvima, svakako jeste kompanija Mozart. I današnje potpisivanje sporazuma samo je jedno u nizu projekata koje smo realizovali, a koje sada takođe počinjemo da realizujemo. Dakle, kompanija Mozart će praktično donirati 50.000 evra u javnom pozivu koje je danas objavila za projekte koje će biti vredni, na koje mogu da se pre svega jave, odnosno, kako to ljudi često vole da kažu, apliciraju žene buduće preduzetnice. Razlog zašto smo pokrenuli ovaj projekat i zašto smo posebno ponosni što će žene preduzetnice imati mogućnost da pokrenu svoje biznise, jeste što statistika u toj oblasti nije baš tako naklonjena ženskom polu. Dakle, puno je problema u ženskom preduzetništvu. Pre svega od nekoliko činjenica koje kažu da najveći problem za sve žene koje žele da krenu u proces preduzetništva jeste nemogućnost da im budu dostupna finansijska sredstva da bi uopšte mogle da krenu u bilo koji posao, a ideja ima mnogo i sposobnosti i obrazovanja među tim ženama takođe ima mnogo. I ovo je jedan od projekata koji želi da pomogne budućim ženama preduzetnicama da ih ekonomski osamostali, jer je istina da ekonomski osamostaljena žena zaista može još veći doprinos da da društvo i svojoj porodici. I zato mi je drago što ćemo mi u narednom periodu ispratiti zajedno sa Ministarstvom rada, odnosno sa ministarkom Tepavčević, kao i sa kompanijom Mozart, kakvi će sve projekti biti na stolu, ko će sve taj novac dobiti, a nadalje ispratiti u vremenu ispred nas kako će te žene uspevati u svojim preduzetničkim aktivnostima. Za nas iz koordinacionog tela je jako važno da ne posustanemo i da, kao što smo videli da je u prethodnom periodu usvojen zakon o rodnoj ravnopravnosti, koji treba samo da omogući jednake uslove između muškaraca i žena, ništa više od toga, tako isto želimo da nastavimo da se borimo i protiv nasilja nad ženama i devojčicama, ali da učinimo sve što možemo da žene zaista budu ekonomski samostalnije nego što je to bilo u prethodnom periodu. Da takođe, nakon ove teške krize koja jeste bila i prošle godine i naravno delom i ove godine, gde su upravo žene najviše trpele i zbog toga što su mnogo više bile kod kuće, u tom smislu mnogo više neplaćenog rada je bilo upravo na ženama, da pokušamo da i kroz ovaj projekat ih ponovo pokrenemo, da krenu, da se bave preduzetništvom i da na taj način doprinose svojoj porodici, ali pre svega i svojoj državi. Hvala.